pitam u vezi prebacivanja dioptrije na masku za ronjenje. Sad ću da vam objasnim. To ne može da se izvede. Ono što bi moglo da se izvede je da nosiš sočiva, stavimo sočiva, a da imaš masku preko, da ne bi sočiva izgubila. Znaš šta su sočiva? Vi to mislite na ono zrnevlje iz zdrave hrane, na ta sočiva mislite? Ne, sočiva za vid. A recite mi, jel imate vi neka posebna sočiva za ronjenje? Nemamo posebna sočiva za ronjenje. A da li možete da stavite fotogrej? Ne može. Ako ja bojicom pređem preko maske? To stvarno ne znam. Da je probam pa da vidimo. Pa ne znam šta da ti kažem, Dušo. Ali imaš nekog starijih tu kod sebe pa da ga pitaš to. Da mi ugradite onaj efekat za gledanje u mraku. Ne možemo mi to. Ja hoću da ronim duboko pa mi treba da bi vidio u mraku. Da. Pa znam, mnogo si pametan i lepo razmišljaš, ali to je nemoguće. Ja sam video da je jedan pevač na televiziji ima ogromne naočare kao da su za ronjenje. Zašto ja ne mogu da imam to? Pa ne znam, mi nemamo. Možda možeš negdje da nađeš, kod nas nema. A što mislite da vi meni date najveći okvir koji imate, pa da stavite kajšić iza? Pa ne bi mogao s tim da roniš. A stavit ćemo iza nos onu masku. Kupit ću ja to u apoteci. Jel da? Pa da vi sve to spojite, jel može? Ne znam, to bi morao da pitaš našeg Duleta tehničara. Da on može da ti uradi, ali ja mislim da će to teško da se izvede. Mnogo si pametan. Jel imaš brata ili sestru? Imam sestru. Imaš super ideje. Treba bi da pišeš neke priče ili pesmice za decu. Imaš jako razvijenu maštu. Znaš? Znam, ali ja imam volju da idem na more, da ronim. Znam. Možeš da rešiš problem taj za more. Srce si, ćao. Uz osmeh život dobro zvuči.